To da se oglasio sindikat, dakle procena da se u rudniku vrše političke čistke i protivno zakonu o radu maltretiraju rudari i zaposleni, donio je sam sindikat koji je najavio da će zbog političkog progona i političke čistke unutar preduzeća ući u štrajk. Tako da to nije procena samostalne demokratske stranke, niti ovo ikakva politička demagogija, to je procena samih radnika koji se osjećaju u ovom trenutku kolektivno, bez obzira koje stranci pripadaju i da li uopšte pripadaju ugroženi ovakvim delovanjem i činjenicom da u jamama gube poslovođe koji su brinuli u njihovom životu. Tako da ako se ovome ne stane na put, može da se desi i da se i pitanje poslovanja JPRS-ovice dovede u pitanje i da se uđe u štrajk zbog političkih, ja moram da kažem, besmislica i za mene prilično nenormalne ideje da se u opštini gde jedna stranka ima nadpolovičnu većinu ta vlast sruši. Drugo što je zaboravljeno se kaže, mislim da govori i svedoči o dubini i visini terora, jedan od naših odbornika nije hteo da pređe u drugu poslaničku grupu, ali je bio ozbiljno ugrožen, osjećao se ugroženim za svoju bezbednost i bezbednost svoje porodice, on je prosto vratio mandat i zamenio ga je drugi i da mi u ovom trenutku moramo da vodimo računa da u tom slučaju naročito žene, trudnice koje su najizloženije naporu i pritisku, moramo da menjamo u tom slučaju sa odbornicima koji će biti sposobni da 4 godine prolaze kroz ovo, jer se bojimo da ovo neće stati. Poslednjih mesec dana, od kako je postavljen novi menadžment javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja u Resavici, počinje praktično progon i počinju pretnje i ucene pre svega našim odbornicima i odbornicama, nažalost, koji na neki način su vezani ili rade u samom našem rudniku Rembas. Ono što smo mi očekivali da će novi menadžment da promeni direktore, da promeni rukovodeće kadrove, to danas nije tema i to smo mi očekivali kada vlada Republike Srbije postavi njihovo rukovodstvo u javnom preduzeću, ali nismo očekivali da se kola počinju da lome na rudarima, na poslovođama jama, na ljudima koji su 20 godina praktično u jami, koji su iskusni rudari, koji su ljudi koji su praktično nosili teret proizvodnje tog našeg rudnika i radili taj najteži posao. Tako da se u brojku tačno, mi imamo 7 odbornika koji su na neki način vezani i rade u samom Rembasu, sa svih 7 je obavljen razgovor izgleda tako što predsednik lokalnog odbora SNS-a sa svojom ekipom i SPS-a i još neki njihovi aktivisti dođu kući, pa su dolazili kod naše gospođe Jelene Lukić, koja je u 8. mesecu trudnoće, da ju nude prelazak u njihovu odborničku većinu, u njihovu partiju, pa su dolazili kod još jedne devojke koja još nije ni udata, koja radi tamo u našem gerontološkom centru. Radili su pritisak na sve naše članove koji su praktično vezani i koji rade u Rembasu. Počeo sam da dobijem razne ponude, poruke preko radnika iz radne jedinice, da pređem u Srpsku naprednu stranku. S obzirom da nisam hteo to da prihvatim, ja i kao moje kolege odbornici koji zavisimo od posla u rudniku Rembas, došlo je do toga što se desilo meni, na primer, do rešenja, menjanja rešenja. Radio sam kao nadzornik smene u radnoj jedinici separacija, zašto je potrebna stručna sprema 4. stepen mašinske struke. Dobio sam rešenje smanjeno kao KV Bravar 3. stepen mašinske struke u toplani u Resavici. I probni rad 3 meseca. To sam rekao, 24 godine radnog staža imam. Kod mene kući dolazili su predsednik SPS-a Dejan Nenadović i aktivista SNS, član SNS Saša Janković. Nudili mi da pređem u Srpsku naprednu stranku, da ostavim DS, mogu da biram šta hoću da radim, posao i sve će biti u redu. Međutim, kada sam to odbio, desilo se ovo što se desilo. Još eklatantniji primer je primer novog direktora rudnika Rembas, to je najveći rudnik u sistemu javnog preduzeća za podzemnu eksploataciju uglja Resavice. To je čovjek koji ima 2 godine radnog iskustva. U proceduri imenovanja direktora, predlog za imenovanje direktora daje tehnički direktor
tog javnog preduzeća, a gledajte čuda, tehnički direktor tog javnog preduzeća je otac tog, sada novog direktora rudnika Rembas, koji ima samo 2 godine radnog iskustva. I vidite kojim ljudima se sada predao jedno od strateških javnih preduzeća u ovoj zemlji i jedno od preduzeća sa najvećim stepenom rizika po radnike i po rudare. To je preduzeće koje ima metanski režim rada, to su rudnici sa opasnom ugljenom prašinom i to je preduzeće u kome imamo i jedan rudnik Soko, gde je samo pre 15 godina i bila velika nesreća gde je 29 rudara poginulo. Moje pitanje je ko će biti odgovoran ako se dogodi rudarska nesreća, moje pitanje je ko će biti odgovoran zato što su postali nestručni ljudi i moje pitanje je ko će biti odgovoran zato što je stvorena klima u kojoj danas ljudi ne smiju da idu na posao i u kome danas ljudi ne smiju svoju decu da šalju na posao jer će doživjeti politički progon.